Projekat socijalne inkluzije mladih bez roditeljskog staranja, generacije budućnosti, pokrenut je u novembru 2012. godine, a do sada je obuhvatio više od 450 mladih iz 27 gradova širom Srbije. Cilj tog projekta jeste osposobljavanje tih mladih ljudi za proces osamostaljivanja, potom aktivnije učestvovanje, odnosno uključenje u društvene životne tokove, pripremanje za sve izazove koji ih očekuju tokom izlaska iz hraniteljskih porodica i domova u kojima žive, ali i pripremanje za izazove koji ih očekuju u poslovnom svetu. O tom projektu razgovaramo ovog jutra sa Milenom Jakšić, koordinatorom, odnosno koordinatorkom projekta socijalne inkluzije dece bez roditeljskog staranja, generacije budućnosti, ali i Anom Krunom, koji su moji gosti, odnosno naši gosti ovog jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Rekao sam otprilike da od 2012. šta je obuhvatio ovaj projekat socijalne inkluzije mladih bez roditeljskog staranja. Do sada je održano preko 150 radionica koje su prilagođene toj ciljnoj grupi. Šta je upravo bio cilj tih radionica? Cilj radionice i cijelog projekta jeste rad sa mladima na usvajanju veština, na podizanju motivacije ka studiranjem, dakle na usvajanju veština koji će im pomoći kasnije kada izađu iz sistema socijalne zaštite, kada nastupi period osamostaljivanja i kada se suoče sa svim izazovima koje taj period i nosi sa sobom, a tiču se kako privatnog dela, tako posebno negde akcenat jeste na profesionalnom delu iz razloga što za njih taj moment osamostaljivanja jeste najkritičniji i najizazovniji kada već prevaziđu sve ono zbog čega jesu dospeli u sistem socijalne zaštite, a to je ili gubitak roditelja ili nemogućnost roditelja da brinu o njima ili svi vidovi zlostavljanja i zapostavljanja. I kada dete već završi u sistemu socijalne zaštite, tu je čitav jedan mehanizam koji stoji iza njih i koji funkcioniše zaista jako dobro, ali dolazi onaj moment kada oni napuštaju taj sistem socijalne zaštite i kada su zaista prepušteni sami sebi. Zato smo mi pokrenuli ovaj projekat 2012. godine sa tim ciljem da njih ojača i pripremi za sve što ih čeka baš u tom trenutku, jer je to negdje identifikovano kao kritičan period i kao jedan poslednji korak gde treba još da se popravi i da se doradi prosto taj deo. Projekat je, kao što ste rekli, u novembru 2012. godine započet potpisivanjem memoranduma o saradnji sa Narodnom skupštinom Republike Srbije, tačnije Odborom za prava deteta, koji su prepoznali potrebu da jedan ovakav projekat postoji. I od tada do danas smo, kao što ste rekli, širom Srbije u 27 gradova, kako u domovima, tako u hraniteljskim porodicama. Radimo sa decom iz hraniteljskih porodica kojih od ukupnog broja 6.500 mladih bez roditeljskog staranja, čak 5.800 živi u hraniteljskim porodicama. Potrebu da jedan takav projekat postoji, osim Skupštine koja nam je velika podrška i neko ko nam je prosto dao kredibilitet i zato jesmo u 27 gradova, tu su naravno i društveno odgovorne kompanije, Vojvođanska banka koja je sa nama od prvog dana do danas i zaista uz pomoć Skupštine i Vojvođanske banke mi smo i u mogućnosti bili da sprovedemo taj broj radionica. Šta je ono što se desilo u toku našeg rada? Upravo jeste razumevanje celog sistema i zato se i sam projekat menjao. Dakle, ideja inicijalna jeste bila radionice i veštine i sve ovo čemu sam ja pričala. Međutim, u toku rada sa njih 450 i razgovora sa svim tim divnim ljudima koji rade u sistemu socijalne zaštite, mi smo shvatili zapravo šta je ono gde moramo kao društvo još da unapredimo neke stvari i tu se vama zahvaljujem na podršci, jer neophodno je da bi javnost znala zaista sa čime se oni suočavaju, neophodno nam je vaša podrška, podrška medijska. I zaista verujemo da u ovoj 2016. godini ćemo uspeti svi zajedno da doprinesemo da se taj problem reši na jedini mogući način, a to su sistemska rešenja, ne sporadični slučajevi, ne zaposliti jedno dete dobrom voljom jednog pojedinca. I to je divno, i to je odlično, ali je neophodno da se stavi u zakonske okvire, u regulative i tu naravno ide naš apel apsolutno prema donosiocima odluka, prema nadležnom ministarstvu, da se naknadno ćemo
pričati šta je ono što može konkretno da se uradi? Ono što konkretno može da se uradi jeste da ovaj projekat radi na promeni toga da se mladi, da mladi doškolovavaju, odnosno da rade na svojoj edukaciji. Sad, mali broj onih koji završavaju, odnosno koji rade na unapređenju. Koji uopšte upisuju fakultete. Koji uopšte upisuju fakultete. To je 1-3%. Zašto? Pa, prvo i osnovno, oni, mislim, ako u slučaju da ne mogu da ne upišu na budžet, oni prosto nisu spremni da, to su hraniteljice ili ako izlazi iz sistema socijalne zaštite, oni ne mogu da plate fakultet. Znači, prvo bi trebalo da se reguliše to da deca koja su u sistemu socijalne zaštite imaju tu mogućnost da upišu fakultete na budžet. Mislim, tu negde da im se pruži prilika, jer često se oni sami opredeljuju da završe srednje škole pa da imaju zanat u rukama, pa u slučaju da žele da izađu iz sistema zaštite, da, socijalne zaštite, da mogu da nešto rade, kako bi rekli da imaju zanat u rukama. I ređe se opredeljuju za fakultet jer je to dugo traje i prosto da kažemo ta deca su svašta proživjela u životu i u toku školovanja i možda imaju neki strah da nastave školovanje, ipak žele što pre da se osamostale. Ti si bila u tom projektu, je li tako? Jeste. Međutim, to se završava kada se napuni 26 godina. 26 godina. Šta dalje? Ili kada se, ja se izvinjam, ili kada se profesionalno osposobe. Da. Dakle, dete koje je u sistemu socijalne zaštite, ali ukoliko ne upiše do 26. srednju stručnu školu, dobro, i završi je sa 19 godina, dobro, to je isto. To je to, on izlazi sa 19 savršen godina. Dakle, a šta je sa ovih 7 godina onda? Samo za ove koji upišu fakultet, samo sa decom koji upišu fakultet. Mm-hmm. Dakle, profesionalno se osposobilo deta koje je završilo, recimo, autolimarsku školu, dobro, i ima zanat. Jasno. I neće studirati. Tu se završava podrška sistema socijalne zaštite. On je profesionalno osposobljen i napušta sistem socijalne zaštite. Imao 19, 20 ili u Anina slučaju 26. Iz razloga što je Ana završila fakultet pa master studije, i ona je zaista ni 3%, ona je u 1%. A šta ako se ne završi u roku do 26. godine, ako se ne završi ni fakultet, ni master? Konkretno, znači, šta sistem onda socijalne zaštite izlazi se iz sistema. Dobro, znači, i dokle šta god se vi radi? Redovno školujete, dokle god vi želite da se negde profesionalno savršavate, vi imate iza sebe sistem socijalne zaštite. Upravo ono što želimo da kažemo jeste da je problem kad se izađe iz sistema socijalne zaštite, jer mi iza sebe nemamo porodicu, nemamo, znači, socijalnu mrežu, prijatelje koji bi nam, da kažemo, da bi bili ušuškani za traženje posla. Znači, nama jeste problem da kad izađemo iz sistema socijalne zaštite, nemamo kome da se obratimo. Znači, nemamo podršku porodice, nemamo materijalno, da kažemo, nismo osamostaljeni i tu je zapravo problem. Zato se vraćamo onda nekim, da kažemo, drugim putem, opet u sam sistem socijalne zaštite, a to je, po mom mišljenju, bespotrebno i može da se reši drugačije. Koliko je tebi ovaj projekat pomogao? Kako ti se čini ovaj projekat? Projekat Generacije je budućnosti. Odličan je stvarno projekat, zato što se radi na komunikaciji, na uspostavljanju međuljudskih odnosa, jer prosto, da kažemo, deca koja su možda i preživela, opet napominjem, svašta, su negde istidljivija i onda učimo kako da pronađemo u sebi, da kažemo, nešto pozitivno, kako da se nosimo sa stresom, kako da uspostavimo taj dobar odnos i kako da mislim, u krajnjoj liniji, kako da se što bolje družimo, da dobijemo još više prijatelja i tako dalje. Ti si završila master, da li planiraš sad i da kreneš dalje? Pa doktorske su blizu. Ja sam razmišljala doktorske, ali prosto potreban mi je posao, jer opet, dobro, kažem, treba upravo to. Znači, bitno mi je da se egzistencijalno obezbedim. Da sam egzistencijalno obezbeđena, ja bih verovatno nastavila doktorske studije, možda bi još jedan master. Ali nekako se čini da se o ovoj temi ne govori dovoljno i da se deca koja su bila u hraniteljskoj porodici ne sastavaju u manjine, da kažem tako, ili socijalno ugrožene grupe. U socijalno ugrožene grupe ili one koji su na marginama, da, na marginama društva. Zašto se stiče takav utisak? Ja ću vam se još jednom zahvaliti na drugom fantastičnom pitanju. To jeste ono o čemu mi stalno pričamo, jeste marginalizowana priča. Zašto se stiče utisak? Zato što narod, i nije javnost
kriva što nije obaveštena. Nije javnost kriva, zato vi postojite sada da oni shvate to. Hranitelji nisu isto što i usvojitelji. Hranitelji nisu zaposleni i ne primaju velike jasno, novce naravno, da bi... Ali koja je razlika između toga što kažemo, ukoliko su Romi, oni su manjine i oni su na marginama društva i nekako kada se pomene ta populacija, nekako se sve svrstava da su oni u većem problemu i da oni nemaju takva ista prava kao i svi, iako zakonom imaju. Zašto se onda deca koji su bez roditeljskog staranja, koje su u ovom programu, u ovom projektu, svrstavaju, ali ne toliko se ne govori se toliko. Zato što javnost nije upoznata sa sistemom hraniteljstva. Svi smo znali za domove, međutim, pre nekih 7-8 godina došlo je do smanjenja broja domova na račun stimulisanja hraniteljstva, jer je jasno da je to bolji model za odrastanje deteta. Od tada jednostavno pažnja javnosti više nije bila, znate, domovi su onako uvek bili jednostavno asocijacija jednog gledaoca, ja kad sedim kod kuće pa mi neko kaže dete u domu, izaziva jednu emociju. Dete u hraniteljskoj porodici, ukoliko niste dovoljno informisani, vi mislite da je to zbrinuto dete zauvek. Jasno, okay. To nije tako. Iako je, kažem, moram da naglasim, sistem socijalne iznenađujuće dobro je sve to strukturisano i to zaista odlično funkcioniše do tog jednog momenta. I potpuno ste u pravu i potpuno je nepravedno zašto mi danas pričamo kako naši mladi odlaze, nekakvi odlivi mozgova idu iz Srbije, a ovamo imamo 6.500 naše dece, jer ja, kao što rekoh, država jeste njihov roditelj, a država smo Peđa i vi, i ja, i svaki vaš gledalac. I mi imamo dužnost i obavezu da pomognemo toj našoj deci, naših 6.500 dece koji ovde odrastaju i da im omogućimo ono što im život je negde surovo oduzeo, pa ajde bar sada pred izlazak iz socijalne zaštite da ih ne pustimo da skliznu onako iz jednu strmu planinu, već da im zajedno, da budemo dobri roditelji. Budemo dobri roditelji, sa tim ćemo i završiti ovo gostovanje. 2016. neka bude srećna i za tebe i za vas. Hvala. U celom projektu. Ti da nađeš posao brzo. Nadam se. Da se nadamo da će ovaj se problem ne rešiti, nego da će postati vidljiviji u društvu i da će postati vidljiviji onima koji trebaju to da vide i da čuju. Hvala vama. Hvala. I vama i svim vašim gledaocima sve najlepše u ovoj novoj godini i onako sa jednim velikim entuzijazmom se susrećemo sa 2016. i sa verom da ćemo ove godine upravo trajno rešiti ovo pitanje mladih bez roditeljskog staranja. Ili barem u većem procentu. U većem procentu. Hvala vam puno. Hvala vam. Vi nastavite da pratite naš program.